Iako sam filolog, odnosno profesor jezika, nisam purista, ne mislim da treba da se služimo isključivo rečima koje su našeg srpskog porekla ili slovenskog porekla. Dakle, treba da koristimo reči iz drugih jezika jer je to svedočanstvo takozvanim međujezičkim kontaktima. Međutim, moramo li na svakom koraku, u svakome razgovoru da upotrebimo tuđu reč? To je pitanje koje možemo da ovde postavimo ili da se njime dugo bavimo. Međutim, interesantno je kako se ljudi određenih struka ili iz određenih oblasti služe rečima te struke i vrlo često ih koriste sa namerom da drugim ljudima koji nisu njihove struke zvuče učenije. To je takozvani stručni žargon i on je naravno potreban kada razgovaramo sa svojim kolegama jer nam on omogućava jezičku ekonomiju. Dakle, reći ćemo nešto vrlo kratko i jezgrovito, potrebit ćemo termin zato što na taj način želimo da budemo vrlo jasni i eksplicitni. Međutim, kada stručne termine koristimo u nestručnoj praksi ili sa onima koji ne bi trebalo da razumeju šta te reči znače, onda na taj način pokazujemo da smo možda čak bolji od njih ili da znamo nešto više od njih, što je svakako tačno. Međutim, takvih reči možda bi trebalo da bude manje u diskursu koji nije stručan, a da zapravo te stručne reči zamenimo onima koje će ljudima koji iz naše struke nisu biti bliže, jer bismo možda tako i ono čime se mi bavimo drugim ljudima mogli da približimo.